Znači može. Ja ne verujem da mogu da ga isteram odavde. Pa sad kad ga dignem, hoće mi sklizno. Ja bih da ti probaš opet. E, danas ja i Laki sami, pošto je subota. Svi rade, mi ne radimo. Da, mi smo neradnici najveći. Neradnici. Sa dve bete RR. Laki je u prošle vožnje što je sjebo hladnjak. Napokon nadamo se nas da će završiti dan bez kvarova. Bez kvarova. Ovaj, hladnjak je urađen. Sad je sve u redu s motorom. Motor sam probao i lud je ko bik. Zajedno s Lakijem lud je ko struja. Ko dva bika, ovo. Da, idemo dalje. Ajmo negdje tamo dole da vidimo šta ima. Lakiju se mnogo svidjela njegova beta s obzirom kako je KTM, to je sa KTM-om kako je preživljavao stvari. Mnogo mu se sviđa rad botaknog motora. Au bre, čekaj Laki, zatvori gorivo samo ako možeš. Au brat, evo me, ovako, jesi dobro? Pa da, odande, preko glave. Brate, gdje si ti išao, jebot. Samo digni izvuče rog. E, to, brad. Pusti ga, to. Znaš kako sam povestao? Moraš da gledaš kud se spuštaš, brad. Vidio sam ja gdje se spuštam, brad. Udario si glavom? Nisam, a? Ma ništa. Boga mi lišće imaš u kacigi. Valja se, što kažem. Daj da ga... Svi da sam ja ovdje. Vidio, ja sam vidio ovo drvo. Ali si imao zalet. Da. Kliznuo ti je. Kakav si ludak, mora da gledaš kud se spuštaš, brate. Tako, op, bam. Kakav si lud, jebate. Nema veze, ništa. Dobro si prošao, čuti. Samo sam guzicu u grubu. Ako, guzicu imaš. Op. Viš ti ko, ne možeš staneš. Čekaj, kočnica. Op, jes. Da? Što? Ajde polako. Sam ga krovirao, brate. Laki. A on voli inače to kroviranje, nešto. Malo, pa ovo na krov. Zaglavio se Laki, zaglavio se ja. Bravo. Ovdje Igor zadnji put iskopao rupu. Čekaj nekaj da li ja ovo mogu. Bravo. A brat. Ajde.
Stani malo, jebote, umro sam. Pa još dole. Ovdje ideš, ovdje. A? Ovdje. A nećeš ne ovdje? Ne, ne, tu ne možeš. Tu? Mi smo ovdje izlazili. Ja bih probao ovdje. Hajde. Ima rupa. Kurac Lazare. Znači teretana, pogledaj kako si jak. Jednom rukom ga vučiš, u brzini je. Da. Ali vratiš zadnji točak do onih drva. Da, da. Samo pazi ovdje sa gasom da ti se ne obruši dupe vamo. Ja sam sa CRF-om ovdje ovako završio. Preko rupe.
A si lud, Johnny, kao struje, bro. Nemoj ga bacaš, tu sam ja, Laki. Što mora s ovom švari, jebote, hladnjak? Ja bi te uvatio za prednji točak. Ajme. Mora to na silu. Čekaj. Drži kočnicu. Pusti. Ne moraš. Došli smo gdje sam ja nekad izašao sa CRF. Sava je tu probao, nije ustao. Nešto mi se ne probava, strmuje brdo, ali voleo bi da probam. A nemam baš želju, pretjerano. Laki reši da proba nemoguću misiju. Za sad sam samo Old Johnny je tu izašao sa CRF-om. Znači, gledaj ovo sad, slušaj. Svaka čast. Ja sam Bog. Bog i batina. Bog i batina. I vi morate da mi se pomolite sada. Ovako. Sava je probao. Vidi. Op, dobro. Pazi, motor ti na vagi, brate. Op, dobro. Uf, odličan. Da li da probam na pravu? Pa da. Kako sam ja s CRF-om izašao, ja ne znam. Da nema snimljeno, ja bih mislio da sam sanju. Dobro je, nije ništa. Ode on na leru, jebote Bog. Evo, rešili smo posle pauze još po jednu da probamo i ako ne može idemo dalje. Op. Brate, znači može, ja ne verujem da mogu da ga isteram odavde, pa sad kad ga dignem oće mi sklizna, ja bi da ti probaš opet, jer očigledno da ide, vidiš dokle sam ja došao, čekaj da ja vidim šta ja mogu sam da izvedem. Oće da sklizne. Thank you.
skoro do kraja. Evo dok sam ušao. Ali dobro. Idem dole, idemo dole i negdje će izađemo. Bar znamo šta nam je izazov. Znamo šta nam je izazov. Da.